Beša, danas me pitala drugarica kako smo se ti i ja ono beše upoznali. Upoznali smo se A lepo da pričaš, nemoj da foliraš. preko kompjutera. Dobro, ali preko koje bre sajta smo se upoznali? Ne znam, Ali nije Almaz. ne znam, moguće. Moguće da je Almaz ili tako nešto. Je bio sajt za upoznavanje. Jeste, sajt je upoznavanje. Da bome, pa smo se onda prvo kuckali, pa kako bilo posle. Nebiša, pričaj, sam nema gledaš u telefon. Jeste, kuckali smo se, pa smo se posle pijuckali, pa smo posle Jeli, a nećeš da ispričaš do kraja šta je bilo? Znači, prvo smo se kuckali, pa smo posle izašli na kafu. To znači pijuckali. Dobro, pa posle? Pa smo se posle... Bio je sneg, jao, kako je šifonjera. Jao, koliki je sneg bio, čoveče. Pa smo pešačili snežnom ulicom grada Kragujevca. Ulicama grada Čikaga, bio sneg do kolena, čoveče. Neočišćene ulice, pa smo morali peške da idemo. Jao. Bio sneg do kolena, to bilo pre koliko godina, davno bilo, tačno. 2000 ili 2001. Nije bre, ne laži, bilo 2010. bre. Šta smo prvo? Pa prvo smo pili kafu, a ne znam je li kafa ide pre ili posle. Pa ide i pre i posle. Ja, nije Snapchat ne više, nije, to je sad, to je moderno, mi kad smo bili, to je bilo bre, kako ono beše, imaš 15 dana da pišeš i posle 15 dana moraš da platiš nešto i onda smo mi prešli da se dopisujemo na... I mi smo bili moderni tad. Pre nas su to babe radile. Kako? Babe su bile sajt za upoznavanje. Čekaj, sine, imam ja da te upoznam sa komšinicom. Znaš što je taman za tebe. Aha, dobro, shvatila sam šta je pesnik hteo da kaže. Daleko si mi, ne mogu, treba ovako da visim da bi te gledala. Cijelo što sam upoznala majstora, znaš kakav je ko duša.